Evo da sačekamo da vam stignu ove notifikacije. Ja mislim da sam sve podesio. Krenu? Jeste. Evo došli smo ovdje ispred Zmijarnika, pa kad smo završili ovo observaciju ovih od strane policije, gdje su nas svi slikali, ajde malo da vam se obratim, pošto posle ćemo da vam pokažemo, tamo ispred Rika nema nikog sem uniformisane policije i ovih u civilu. Ako može samo neko da nam potvrdi kako se čujemo, pošto malo dalje smo stavili kameru, ali nadam se da će da hvata. Evo da pozdravimo našeg Mihajla. Opet će bratija na YouTube-u da gleda odmah posle ovog streama premijeru. Jer imali smo opet mali tehničkih problema, ali dobro. Vučić na stalno omet. Navikli smo više na to, iskreno vam kažem. Ako ste ispratili naslov, više niko od ove, da kažemo, opozicije koja je izašla na ove lažne izbore da da Vučiću legitimitet, više niko ne spominje RIK, što znači da šta se sve dešavalo na teritoriji cele Srbije, time opozicija očigledno više se ne bave. To je neko naše mišlje. Oni se samo bave sa GIK-om, to je gradska izborna komisija, oko dela kolača vezano za Beograd i to je to. Ja bih samo postavio pitanje kako ih nije sramota u ime svih onih hrabrih ljudi, kao kontrolora koji su se odvažili po celoj Srbiji da se suprotstave ovom kartelu iz SNS-a, a pogotovo kako ih nije sramota u ime ovih ljudi koji su se odvažili i ulazili u koštac, u sukobe verbalne, fizičke sa mafijom koja je bila ispred izbornih jedinica. Na tapeti smo svi pravi, zarad čara i nekog interesa. Ova opozicija je fokusirala na grad Beograd i to je to. Niko više ne spominje da li je on legitimno uzeo predsjedničke izbore, da li je on uzeo legitimno republičke izbore, samo se spore oko toga, čak i pre neki sat dva vremena Đilas izjavio da bi on kao zbog naroda u Beogradu, zbog građana interesa, razgovarao sa Vučićem. Neverovatno, ljudi, ali, uvek ima ono ali, to je kod nas Srba, to je kod ljudi koji žive na ovim prostorima, to ali je ustaljena rečica, što bi rekli, veznik. Ali ti ljudi iz unutrašnjosti, čast izuzetcima, opet su ispali, nećemo da koristimo neke bezobrazne izraze, nekorektno. Ono za Gornje Nedeljice i ono za ovo mesto neko tamo, da li isto gde su imali problem, ljudi, malo je velika sramota. Mi nemamo nikakve ideološke sličnosti sa Moramo, sa ovim ostalima tu, sa leve, da kažemo uslovno leve strane ministra. Zeleno-leve koalicije, ali ljudi, ipak su ti ljudi vašu priču izneli na neki nivo. I ne može Vučić tamo da ima 90%, a oni 1%. Da razjasnim opet još jednom, nema mi veze s njima ni ideološki ni to, nego iz nekih moralnih razloga. Znači, nemoguće da Vučić tamo i Dačić imaju preko 90%, a ti ljudi koji su se bar iscimali i svoje i sebe reklamirali tu, sve to tačno, ali oni su se bar iscimali oko vas, pa i mi smo se iscimali oko vas, možda i više od tih ljudi, nebitno, mi nismo na izborima, pa kako ste nam vratili? Time da smo mi neki bušači i to. Znači, jeben je naš narod. Još jednu stvar. Postoji ona druga varijanta gde smo možda mi dezavuisani, jer ljudi koji su delegirali ili se predstavljali kao delegati tog naroda, opravdano nezadovoljno sa područja Jadra, jednostavno postoji mogućnost da je tamo stanje takvo. Jer mi kad odemo vidimo rasprodane kuće, rasprodane imanja, neko je tu uzeo lepu lovu, neko se već iselio odande. I postoji jedna mala grupica koja se inati i taj inat, ne znamo da li je finansijske varijante, znači ja ću da ostane među zadnjima da bi dobio najveću lovu, ili je stvarno onako atakovan
i iz principa ne da svoju dedovinu, svoje imanje i sve ovo ostalo. Tako da je jako veliko pitanje, ovi ljudi koje smo mi bukvalno na svim protestima upoznali da se oni predstavljaju kao, da kažemo, narodni posrednici iz tih ugroženih sredina, pitanje je da li oni stvarno imaju podršku od tog naroda i da li ih je taj narod stvarno delegirao ili su oni u okviru, ne znam, njih desetak tamo koji su i manje, njih je 5-6 koje mi znamo, napravili udruženje, predstavili da je to neka udružena organizacija za borbu protiv ovih eko varijanti vezano za eko terora, da li je to Rio Tinto, da li je onaj Dandi ili ne znam ja šta. Svejedno. A da u suštini lokalno stanovništvo glasa za ovu budalu, ova što je ovdje iza nas, uzurpator ove zgrade. I to isto trebamo mi da znamo, pošto, kako da kažem, možda lokalno stanovništvo je sebi samo potpisalo sudbinu. Ja sam vama i rekao pre par meseci da meni same one bušotine koje su već sprovedene i urađene, postoji mogućnost da će vremenom da se tu ustanovi da su podzemne prirodne vode zatrovane. Imamo situaciju u Valjevu da su tamo već neki, u nekim sredinama, zaseocima, selima, posljedica tih bušotina i gde su oni ispitivali tlo, da su jednostavno zagadili podzemne vode. I to je isto veliko pitanje, da li će narod kao posljedica za par godina sama biti prinuđena da se raseljava sa tih područja gde su možda oni već strateški napravili podno tle da bi ostvarivali svoje varijante vezano za eksploataciju sa tih ruda i svih ostalih stvari. U nedelju sam bio sa ljudima koji su 30 km od Jadra, znači kažu da su oni od tog mesta gde je iskupina, znači gde je od Gornjih Nedeljica 30 km i da su oni itekako ugroženi, znači 50 km oko tih Gornjih Nedeljica sve je ugroženo, pijaća voda, život, sve. E sad, naravno, tamo je Vučić isto omlatio, što bi se reklo ovako uličnim izrazom, izbore, pocepao predsjedničke, a i parlamentarne najverovatnije, to je opština Loznica, tako da ljudi... Ljudi, evo samo zašto Aca kaže pocepao, zato što opozicija debre da stane, taj dan izbora na svim portalima svuda je brujalo, brate, nepravilnosti, krađe, kupovina glasova, bugarski vozovi, sad odjednom sve je stalo. Jer će to opozicija da kaže da je neki možda faktor ili strani faktor uticao na njih, udario ih po glavi, ili ima ona druga priča. Ja sam vama rekao da je za mene opozicija jednako isti izdajnik. Možda opoziciji ni ne odgovara u ovom trenutku kad je napeta situacija vezano za kosmetsko pitanje, vezano za ukrajinsko-rusku krizu, vezano za potencijalne sankcije Rusi, da ona preuzima vlast i da dolazi u tu situaciju da ona odlučuje, a svakako verovatno u ovom mandatu, ako bude verifikovan, te neke stvari će verovatno morati da dođu na sto, a za mene isto su oni izdajnici, zato što ako tako razmišljate, da Vučića pustite, da on potpiše, pa da na tom talasu nezadovoljstva i revolta naroda vi dođete na vlast. Pa da pričate isto kao on sada. Nismo mi potpisali, Vučić je, za mene ste jednako izdajnici. Ista priča. A imam osjećaj da je i ta neka kalkulacija u pitanju. Sigurno negde u glavi. Jer pazite, vi ćete sad imati ove patriote sa Pinka, sa Happy-a, sa Prve i vamo tamo ovi busači, ovi koji brane kosmet, bit će u parlamentu, a verovatno za vreme tog saziva će se, ne daj Bože, odlučivati ozbiljnije na nivou vezano za kosmetska pitanja. Da će okupator, kolonizator i namesnik ovih marioneta da stisne ovu budalu, da ga uceni aferama, kriminalom i sve ono što mi nešto pričamo, ali mi nemamo, kako da kažem, špekuliše se da čak i neki ljudi, civili, imaju razne dokaze o raznim nepočinstvima, zlodelima, masakrima i svim ostalim stvarima, ali da jednostavno čekaju trenutak kada će to da puste i da li će uopšte doći taj trenutak, jer nekako i suđenje kriminalnoj grupi Veljka Belivuka otprilike se dozira u varijanti da
ako Vučić ne sprovede neke stvari, to je naše laičke mišljenje i zaključak, da će onda biti kroz institucije pravosuđa disciplinovan. A ako krene da sprovodi, verovatno će i dalje se omogućavati da se to suđenje obstruiš. Iskreno vam kažem, meni nije jasno, sve neko nešto preti, mi imamo, pa druže, daj jedan, dva dokaza. To je ono što meni simpatično ide na živce. Evo, vidite, danas su svi mediji objavili, brate, Putin, čestito, brate, Čuli se Vučić. I sve najbolje, i sve full priče imamo tamo. A samo sekund, tu ima jedna druga situacija, gde se Vučić sad kurva, da Evropa njegovu krađu u Beogradu validira. Ima i to isto. To je teška kurva, taj Vučić. Da, no, dobro, ajde, to znamo da je Vučić kurva, nego gledajte jedna stvar. Nego je Putin ispo Indijanac. Realno. Gledaj, ja imam osjećaj prema bratskom ruskom narodu. Ja isto. Ali, brate, ne mora da znači da administracija Rusije želi jako dobro srpskom narodu. Jer i oni su verovatno upoznati sa Vučićevim kriminalitetom, ali zbog usko povezanih interesa i saradnje između dve države, a možda i dva državnika, to se prećutuje. Iskreno da vam kažem. Jer gledajte, ovde sad nema. Gde su one hiljade ljudi koji su veličali Rusiju? Ispada, brate, da oni više vole Rusiju nego Srbiju. Kad se branila izborna krađa, vamo tamo nikog od tih Damljana, levih, desnih, patriota, ovih, vamo tamo, niko se nije pojavio vamo. Niko. Nema to veze da li je došao Ćuta Muta, da dođete svi zajedno pa doteramo Ćutu Mutu. Od ljudi sa ulice, samo smo ja i Aca bili, ne računamo onu grupu, možda naših par, desetak, 15, 20 prijatelja, pristalica, poznanika, ne znam, da, poznanika, da, ne znam u kom taboru da ih stavim. Ovo sve ostalo, bre, Ćutini ovi. I bili oni klinci što je onaj mali bio posle pohapšen, uhapšen, zato što je isprozivo Ćut. Da, verbalno. Znači, pa čekaj, ovde se verbalni delikt opet vraća. Pa jel sad ispada da u Srbiji više volite Rusiju nego Srbiju? Pa terite se, bre, i vi onda u tri pizde materije. Pa valjda Srbija na prvo mesto, pa sve ostalo. Izvršite vi koji imate te neke varijante, kroz neke razne agenture i kroz neke razne imunitete koji vam daju te strane države, za mene ste vi isto, brate, strani plaćenici i špijuni. Evo, izvršite vi što imate utice, što se kunete u te srpsko-ruske, bratske odnose, na uticaj na taj ruski narod, da natera njihovu administraciju, brate, da diskredituje, bre, ovu budalu, brate. Evo, dajte, neko neka krene. Evo, vidite da sad u narednom periodu svi će da čestitaju. Opozicija, brate, pravi kalkulacije. Opozicija ne pravi kalkulacije više samo zbog njihovih interesa. Nego moraju da pravi kalkulacije da im narod ne bi ozbiljno zamerio. Jer sve opozicione grupacije su ili suptilnije ili radikalnije imali kampanju protiv aktualnog režima. I sad zamislite neko, tamo su glasali milioni ljudi kad pogledaš na nivou Srbije. Znači, mnogo ljudi je glasalo protiv Vučića. I sad vi ste doživjeli da opozicija za republičke rezultate pravi se, da je na aparatima, na respiratoru. Pravi se mrtva, u stvari. A gradske izbore gde, tu je. Pa znači, to je podela kolača, bato moj. To je prodaja naroda, brate. I to je puštanje naroda, ja se samo plašim da je lokalno stanovništvo, ponavljam se sa početka live, koje se odvažilo, koje je izašlo u ime kontrolora, koje se suprotstavilo SNS kartelu, o toj organizovanoj bandi za krađu izbora, koje je na ulicama vijalo ove ljude koji su vršili malverzacije, plaćali, ucenjivali, pretili, bugarske vozove sprovodili, sve ostalo, pa ko će taj narod da zaštiti? Kako će ti lokalni? I ko će u sutra, preksutra da se odvaži protiv ovog kartela? Pa onda je ovo sve, brate, dogovor da se još više narod povuče u sebe, da izgubi motivaciju, da se prepusti, jedna grupa će da se razočara, još veća grupa će da se uplaši, treća grupa će da digne ruke. Pa čekaj, onda svi radite, brate, u talu kombinaciju. Pazite ovu situaciju. U nedelju, od 100% izbačenih video nepravilnosti, mi, i da kažemo, Đorđevi Šekrona, da li u saradnji s nama ili ljudima, isto ljudi njemu šalju, neki koji nas znaju ili njega ili sve jedno, nebitno, 90% smo mi izbacili. Oni su izbacivali samo njihove kad je neko napao. Znači,
pošto je Grbović ona velika koalicija Đilasova, oni su izbacivali, isto su izbacivali na Zvezdar i SSP i to je to, ovo ostalo, nema ništa. Što oni nisu preuzimali snimke od nas isto kao i izbacivali? Ma ne mora da, i mi smo preuzimali od drugih i da, narod je nama slao. Od naroda je slao. Većinu snimaka nismo ni objavili zato što vi nam napišete u poruci anonimno, pa onda u komunikaciji s nama mi vam savjetujemo. Ne možete u manjoj sredini da vi tražite da budete anonimni kad vas je neko ustanovio ko je snimao. I samim tim, kad osvane snimak kod nas, pa kad krene to dalje da se deli, jer mi nemamo ozbiljnu gledanost, ali ono što možemo da vam kažemo da dosta ljudi preuzima snimke i šalje dalje. I to u roku 2-3 sata ogroman broj vidi putem društvenih mreža. Ali, ljudi, šta smo uradili, bre, iskreno da vam kažem. Ja se samo plašim, pazite, nije sad... Gledaj, nema predaje, što se kaže. Ali ja se samo plašim da će mnogi da se povuku u sebe, da dignu ruke. Neki, to je cilj, zna. Neki će pakuju kofere. Da. Neki će kažu, sad su me prevarili, nikad više. Postojala volja strateške ispitivanja, strategic marketing, kandidati, bodovanja, procenti, imamo tamo i... Znači, kidate se, brate, za deo kolača. Iskreno, neki moji drugari koji su glasali, znači protiv Vučića i socijalista, za razne su glasali, moji poznanici, ne i drugari, a neki su mi drugari, da kažu mi, u pravu ste ti, Srđan, sad 100% što pričate, mi smo se toliko bavili, ne volimo Vučića, ne bi ga, išli smo da glasamo, šta sad ovo, ono, isto u pravu, znači opozicija ništa nije uradila, opozicija čak i za Beograd manje više mrtva, ovi jedni kažu, hoćemo s Vučićem, nećemo, hoćemo, nećemo, svaki dan prave neke kalkulacije na nivou, oni se bave politikanstvom, a narod ih uopšte ne interesuje. Kao što smo došli do zaključka za levu obalu, za kanalizaciju. Vučić, ako ne dođe na vlast, reći će, kao, pa, niste glasali, ovi ako dođu na vlast, reći će, boli nas, da ne kažem šta, Vučić je ovde na levoj obali ima 60-70%, obratite se, Vučić, jebite se. Danas su nešto objavili da su... U velikim opštinama u Beogradu pobedili, čak je navedeno sem Starog Grada, Vračara, Novog Beograda, da i Palilula, ja nisam mogu da veram. Pa naravno da je na Palilula i pobedio. Ne, da je opozicija. Opozicija? Da, da ima većinu. A to je jedino ovaj deo Palilula preko Mosta, s ove strane. I meni isto palo danas na pamet, pa sam nešto sa Acom privatno pričao. To što se sad svi napalili, kao evo sad su pokazali jedinstvo na nivou Beograda, pa ljudi, pa vi mislite da ovi sateliti, ovi Vučićevi i to, pa možda su oni namerno delegirani tamo budu Trojanci, da imaju većinu, jer ako Vučić stvarno ne može, brate, da napravi matematičku većinu, jer to je ono što smo mi vama pričali pre par meseci, vi ste nam se smeli da će Dačić da bude Joker varijant. I sad Vučić je u buljamu, u rascepu, zato što ne zna. A ako bi pravio sve koalicije sa Dačićem i nacionalnim manjinama, sa nacionalnim manjinama to je već završeno, ali oko Dačića verovatno će Dačić zatraži premijersko mesto. A to očigledno nekom tu ne odgovara. A ima još jedna stvar, ček, Srki. Lista SNS, tu je SPO, tu je Vulin, tu je Rasim Ljajić na toj listi takođe. Neki deo poslanika imaju, 20 ili 30. A dobro, taj deo priča. Pa dobro. Nego, šta sam hteo da vam kažem ovo za Beograd? Ljudi, moje da vam opet kažem, iako to očigledno, to je kao da smo, ne znam... Pričali zidu. Zidu. To što će potencijalno da se ponavljaju izbori u nekim najizbornim mestima po Beogradu, pa će doći do neke matematičke većine, vezano za opozicionu kreaciju političke slike u gradu Beogradu, to ne mora nužno da znači da tamo kad se skupe ovi od zla oca i gore majke, da sutra prek sutra kad budu odlučivali na nivou grada o nekim ozbiljnim infrastrukturnim projektima, na primer, pošto se Vučić učepio Makronu preko ovih varijanti vezano za metro, jer tu je se ono obavezo, oni su potpisali čak i neke sporazume oko izgradnje metroa, gde će da zaduži više milijardi eura 4 ili 8, grad Beograd. Samim tim i celu Srbiju. I to po glavi stanovnika u Beogradu, to su neke cifre, koliko ćemo biti zaduženi, to su nevjerojatno. Zamislite, sad dođe ova nova garnitura i ona, brate, stavi na glasanje, hoće da izglasa, pošto je to
to su sad, znaš, ono, oni smatraju da to tako ne treba. Ja ih samo hipotetički pitam, nisam se sad uhvatio samo za metro, ima tu milijarde stvari. I vi mislite da Vučić neće da cima ove lažnu opoziciju, ovu satelit, koja je tamo infiltrirana kao trojanski konj, i brate, ovi krenu da glasaju, kao imaju većinu, dovoljno 2, 3, 5, 10 ljudi iz neće da glasaju, jer ostanu uzdržani. Kara, nikakvi Vučićevi, Vesićevi projekti gde su već napravili kombinacije od njihovog interesa i učepljenja na međunarodnoj sceni da bi dobio podršku, a de gura nas u neke sunovrate i ostale stvari. Jel vi mislite da će to tako da bude? Jel vi mislite ako dođe Vladeta Janković da će neko da izglasa većina da, ne znam ono što je rekao, spomenik Stefan Nemanja, Marinkova bara, Borča i tako te neke, da se izmesti ili ne znam gde je ono rekao, negde u Srbiji. Ili tako neke gluposti što su oni lupali u kampanjama. Iskreno vam kažem, ima tu još drugi projekt, se vidi šta će se radi sa gradskim prevozom. Mada ovo sad što mi pričamo usko povezano za Beograd, to ne zanima narod u Srbiji, pogotovo u dijaspori. Ali vam pričam, zašto se samo, zato i naslov, niko nema više Rika, samo osta Gik. Znači, više niko ni ne spominje Republičku izbornu komisiju. Nema naroda, bre, samo murijaši. Evo i murijaši su se razbežali sad kad su nas videli. Da ih ne snimamo, njima više neprijatno ispadu Indijanci, stoje tu ispred Rika. Nema ko, bre, nema ko da izvede narod. Jer to je ono što ja želim vama da pokažem, da je sve ovo što je bilo i svi ovi masovni protesti koji su bili, to je udba što mi govorimo. Jel kapirate sad? Ali sad, da li vi će to da ukapirate, nećete da ukapirate, ja ne znam. E, samo kad smo kod Beograda. Danas je 81. godina od bombardovanja Beograda 6. aprila. Između ostalog, jedan infrastrukturni projekat. Prvog dana, prvo što su bombardovali Nemci, to je nacionalna biblioteka na Kosančiću u Mencu. Na mestu te biblioteke, umjesto da se napravi replika, da se tu donesu neke istorijske stvari i to, tu treba Deki Stanković, veliki ovaj trener Crvene zvezde, ovaj, što voli da se ovaj čepi, tako to, da šmrče i to. On treba tu da gradi zgrade, da postane još veći milioner nego što jeste. A dobro, on podržava ono. Znači, e, to je ono, ljudi, što vam pričamo o kulturi. Kad je naš, kad smo imali u proseku 400-500 hiljada pregleda po klipu, odem ja da snimam Čabraju za kulturu, Srki tad prvi put sam nešto sam snimao, Srki nije mogao, mora nešto sa klincem da ide negde, nebitno. Vi ste pogledali, samo 20.000 ljudi je pogledalo to oko zakona o kulturi. A neke stvari, ne znam, gde se neko pljuje, gde se mačuju ljudi, gde ono... Gde se cimamo da, s policijom, to vas zanima. 500 ili da milion, šibaj, samo onda, šibaj. Onda ispada, bre, pa mi nismo reality, bre. Jel vi kapirate, mi nismo ko ovi ostali, brate, da imamo monetizaciju, pa da imamo preglede, ovo je bris. Ovo što vi sad gledate, to su neki ljudi koji vole ovu Srbiju i vole nas, svima nama omogućili. Da. I da mi budemo večeras ovdje, da imamo mogućnost da ovo pustimo na snimu, jer mi nismo mediji. Mi nemamo, vi i na Nova S, na Newsmax Adria, na bilo gde, da pogledate klip na portalu, klip, u njih, na, ne na društvenim mrežama, to je pod obavezno, nego na portalu, vama krene reklama. Pa mi smo apelovali, smijali nam se ljudi, ovi opozicioni, alternativni mediji koji pljuju vas, pa ste mogli makar mjesec dana pred kraj u kampanji, dođe, ne znam, neko Kadi Vučića, najstrašniji kriminal, vamo tamo izađe reklama, SNS, mir, stabilnost Vučić. Pa taman krene neko da ga secka, priča o aferama, prođe 3 minuta, mir, opet, opet, brate, Vučićeva reklama. Pa vam toliko dupet zidno za pare da niste mogli mjesec dana da isključite te, da ne vraćate, razumeš, ovi koji gledaju emisije, da ih ne tiltujete vi. Jer s ove strane ide Gebelsova propaganda, s ove strane je istina od vašeg gosta koji u emisiji. Ali vama je zinula pulja, brale, samo za lovu, brate, i za interes. I ja razumem što je narod, kako da kažem, digao ruke. Zato što gledaj, od 45. pa na ovamo ljudi se bore i stalno gube. Zato što verujete pogrešnim. Verujete pogrešnim. Verujete pogrešnim. Koliko je bilo protesta protiv Vučića u zadnjih, evo, par godina. I to protesta gde je bilo i po više desetina hiljada ljudi. I sad kad dođemo u onu jedinu legitimnu situaciju, pošto svi protesti usmereni protiv vlasti, oni smatraju da je to ono ko što ja sad odgovaram, imam 18.5. suđenja za nasilnu promenu ustavnog uređenja. Jer ko sam ja da kažem
da ovde ne radi sve kako treba, da su ovo kriminalci, da se svakodnevno oglušuju o ustav, o zakon ili bilo šta. Šta kaže Vučić s druge strane? Imate izbore. Na izborima se kandidujte, uđite u skupštinu, dobite mandate, dobite imunitete, dobite ovlašćenja, pa onda menjajte zemlju. I sad kad smo prvi put došli ponovno u situaciju da na izborima, jer setite se petooktobarska revolucija, to jest nije revolucija nego odbrana izbornih rezultata, je na tim krilima motivisala narod. Ali očigledno, gledajte sad što isto još jedan postoji. Mi ili smo, brate, ozbiljno neorganizovani, ili smo, brate, glupi konastva. Jer i tada, oko petooktobarske priče, znači nama su bili potrebni stranci da ovde podignu i motivišu narod preko otpora, studenata, da, znači, gurnu kintu neko. Da gurnu ozbiljnu kintu u stotinama miliona dolara. A nama dupe u procepu. Da navuku ove dosmanlije, da prevare narod, da motivišu, da bi opet oni ostvarili svoj interes. Znači, mi nismo sposobni kao narod da se mi borimo za naše interese, nego samo može da nas Soros, Rothschild ili neke druge, da kažemo, ne znam, ovi koji vladaju svet, da nas oni putem svojih ovde, da kažemo, ovih agenata, stranih plaćenika i raznih ovih prevaranata, da nas vuče u ne znam nija kakvom pravcu. Pa smo bili, čekaj da vas pitam bre jednu stvar, ajde sad samo pravimo analizu, brad. Imali ste proteste one za onaj zdrav vazduh, za bezbedan vazduh, pa oni protest koliko bilo bre, pa po 10, 15, 20 hiljada ljudi. Ja sam prebrao jednom 38 hiljada. Pa gde su ti ljudi, brate, da brane izbornu volju? Svi ti ljudi koji su izašli tada, izašli su zato što ova vlast je jednostavno, kako da kažem, znači omogućila da se ovde razvija crna industrija, gde je svuda u svetu već ono što se kaže zabranjena, i gde, kako da kažem, ti giganti prelaze kod nas zato što je Vučić, jer smo mi objavili snimak gde je on rekao šta mene briga za Kineze, za Bor. Oni rade svoje, oni valjda u svojoj zemlji ne mogu više da rade zato što tamo norme eko, neka dođu u Srbiji, to je to, to je njihova stvar. Znači, a gledajte sad još jedno, vi nemate pojma, evo ja sam dobio jednu informaciju. Ne mora da ta informacija bude pouzdana, ali je jako pouzdane osobe koja kod mene uživa akreditaciju. Gledajte ovo, ove gluposti, ovo što se radi, ovo vezano za taj svež vazduh i tako te neke varijante, sve to ful. I mi stvarno jesmo, razumeš, ne samo u Beogradu, u Srbiji jeste, zbog tih, što se kaže, zagađivača kojim je Vučić omogućio, brate, ono, možda su oni ugovorima i memorandima bili obavezni da instaliraju svoje postrojenja najveće stepene zaštite. Ali to može u Srbiji, brate, kao, ma pusti, papir trpi sve, sutra ćete, prek sutra ćete, nema veze, jer zašto bi oni bacali kad je u Srbiji vlada korupcija, zašto bi oni ulagali, ne znam, 10 miliona eura u prečišivače i sve ovo ostalo po najvišim standardima, ako mogu ministarki ili Vučiću ili levom desnom da gurnu neke pare ili da mu nabace neke nove pre... Ali, slušajte sad šta sam... Gledajte ovako, ovi bukači što jedu govna svuda, a niko ništa ne preduzima, stvara se slika gde Srbija postaje jedna crna tačka u Evropi. A pošto okolne zemlje imaju te neke standarde, na kraju će Srbija da plaća penale okolnim evropskim zemljama. Jer ćemo mi biti, mi ćemo njima otprilike plaćati u vidu neke ekološke takse. Jer sve naše okolne komšije, koje imaju pravo da kažu da svi izvori zagađivača, džabe, zamislite, pazite, granica između naših komšija je vazduh, bre, ljudi. Znači, šta? Oni u njihovoj zemlji strogo poštuju normative i toga nema, ali zato kad mu u Boru ovaj zapali, brate, onaj odžak, svuda, znači, Srbija će postati crno. I mi ćemo ko građani njima plaćati odštetu. I onda oni imaju svoje ljude koji ovde još, umesto da ti ljudi, čekaj bre, ja poštujem da vi organizujete protest, dođite svi zajedno, motivisali ste narod, daj da im jebemo mater,
da odmah to reše, a ne ultimatum na ultimatum, zahtev na zahtev i ustanak, nema ih. Ustanak. I to je to. U suštini, šta je fora? Dođu u mediji i sve se to snimi. I pokazuju se stepeni zagađenja, PM čestice, sve se to snimi. Sve je tačno. I sve to tačno. Ali oni ujedno rade protiv naše zemlje. Zato što ne utiču direktno na vlast, da uđu direktno s njima u koštac, na dozvoljen institucionalni način, pod pritiskom naroda da se to reši, nego samo da ispromovišu priču da smo mi kancer društva, kancer Evrope, kancer zagađivača i na tome se sve... I oni dobiju novac za to. Ja ne bih voleo da je to istina. Jer onda nas sa svih strana obmanjuje. Ali kao što je... ko nam je rekao, sumnjamo da nije. Gledaj sad još jedna stvar. Kao za Rio Tinto. Znači, mi smo dobili informacije da ovi bukači, oni sprovode projekat za onaj delimično, što je Vučić rekao narodu, delimičnu istinu. A to je da postoje konkurentske firme koje motivišu ove prevarante ovde na ulicama Beograda i tamo lokalno stanovništvo da se bune, a svakako će se projekat nastaviti. I cilj je, pošto gledajte ovako, Rio Tinto je ozbiljna multinacionalna kompanija na svetskom nivou. I tu velike sile imaju udela iz svog kapitala. Oni ne mora, ako je sad i onaj tamo, ne znam, u najruralnijoj sredini čuo za taj Rio Tinto i zna da to ne valja. Pa njima nije problem u budućnosti da to dođe neka druga, da se zove Tinto Rio ili ovaj Pera Trans, nebitno. Ali sve se ide na tome da će tu strateški da se to sprovodi. Mi smo vam i pričali još pre par meseci da će Rio Tinto i interesi oko litijuma omogućiti Vučiću još jedan mandat. Da na koji god način to sprovede. Mi smo imali moć na ulicama gde se motivisao narod zbog te priče. Ali su tu priču vodili opet trojanski konji. Vi znate ko je. Ćuta ekipa, Savo Manojlović i ekipa. Kad smo imali najveću snagu motivacije na ulicama, druga blokada u Beogradu, a i u Srbiji tad je bilo najviše, tog dana smo mi trebali da dođemo i da izvršimo pritisak na institucije da odmah tog dana donesu odluku koja će biti trajna, zabrana i kraj priče. Jedino smo mi, nas 15-20 sa Gazele došli od ispred Skupštine, niko nije došao. Što se kaže naša ekipa? Naša ekipa ljudi koja je bila. Jer mi toliki smo, mi ne možemo da pričamo, razumeš, da ako sad ovi, ne znam, imamo toliko, koliko imamo ćebe, toliko se pokrim. I to je to. Pazite ovako, naš narod, mora jednu stvar da kažem, ovako, 93. godine, znači, moji roditelji su 90. ili 91. nebitno, 90. imali zajedno platu, samo platu, preko 3.500 maraka. 93. zajedno nisu imali 50 maraka. 93. njima radni staž ne postoji, kao i svima koji su radili. I taj isti Slobodan Milošević, da izuzmemo rat, da izuzmemo koga voli, koga ne voli, prosta logika, stomak ako uključite, ne mozak, nego stomak, on je vladao 6 godina posle 93. Tačnije 7 punih. Mi stvarno treba da se zamislimo da li smo mi normalni svi zajedno, kao narod. I treba da na tim greškama nešto naučimo, a ne da idemo opet u neke kombinacije. Ja se samo tu demorališem, zato što mi, čak i kad iste greške plaćamo, plaćamo još više. Spremni smo da opet iste greške plaćamo. Znači, nije ona fora, sad su nas zajbali za ovo, pa su nas zajbali za ovo, pa treći put su nas zajbali za nešto drugo, ili peto, šesto, nebitno, mi stalno, ja ne znam, gde mi tu da nađemo tu nit? Da kažemo, bre, alo, bre, dosta, bre, više. Ja sam vama rekao kako ćete da diskreditujete ljudi. Kad vas budu ti prevaranti zvali na bilo kako javno okupljanje, jer vi kao što dajete na glasanju moć, pa idete na glasanje i glasate za nekog da ga delegirate da bude narodni poslanik ili ovo ostalo, tako i ovim lažnim vođama dajete moć kad im dođete na njihov protest. Iskreno vam kažem. Jer oni, vrate, postaju faktor ili bilo šta. Tako ste davali Miranu Pogačaru, jo, sve bre propale priče. Evo Novi Sad, treba da se zapita, iskreno da vam kažem, nema ljutnje, nema prevare. Vi ste doživjeli od celog Novog Sada, da ima fenomenalnih ljudi. Da ima, vrate, ljudi koji su toplog srca.
gde su ljudi, brate, patriotski na... Vi ste dozvolili da vama tamo vodi reč Milan Pogačar i onaj Brajan Brković. Taj Brajan Brković, ja mislim, on nije autošovinist. Ja, je li postoji neki teži... Autošovinista na kubni. Je li postoji neki... Znači, čovjek brio bukvalno otvoreno mrzi, brate. I takvim ljudima opozicioni mediji daju na paži. I vas usmeravaju da je to što oni rade, da je to dobro. I kako mi da vas ubedimo, iskreno vam kažem, da to što se to radi, da to ne valja. I da vas vode, kako da kažem, držte lopova, brate. Držte lopova oni. Znači, to su te priče. Ja ne znam kako, ja stvarno ne znam kako može običan čovjek da motiviše običan narod da shvati. Da li vi patite stvarno od tih nekih zvezda ili ne znam ja šta, viđenih ljudi, ovih javnih ličnosti, da dođu da vam kažu nešto? Vi kažete, jao, pa jeste ovamo, kaže, neki glumci se pojavili u kreni... Pa vi nemate pojma da su ti ljudi plaćeni. Vi nemate pojma da su pojedini ljudi plaćeni. Plaćeni da glume to. Vi nemate pojma iza te priče šta se tu krije. Su to promoteri, bre. To je kampanja, bre. Oni rade kampanju. I ljudi imaju benefite. S jedne strane, razumeš, oni znaju. Pa gde je ta Svetlana Bojković dođe ovde brani izbore, bre? Kao, ne znam ni ja šta. Gde je onaj, bre, što je recitovo ovde, ovaj... Stanić. Što je recitovo za Rio Tinto ovde. Nek ide sad, nek recitoje tamo ispred bagera kad budu ovi krenuli ovaj... Možda je na aparatima. Razumeš? Pa evo on snimao spotove, vi ste prepoznali za neki Vučićev spot. Predizborni glas Stike Stanića. Vi meni, reklama za protiv Rio Tinta eksploatacije ispred RTS-a premijeno što se pusti. Viktor Savić. Pa ste vi normalni, bre, pa on viri iz dupeta SNS-a, brad. Ste vi normalni, o čemu mi pričamo? Pitajte Viktora Savića kome daje podršku. Vamo, tam smo ga mi snimili, bre, kad niko nije smeo da uđe na utakmicu ko je igrao Zvezda i... I neki Evropa neko je bilo. On sa ljudima iz SNS-a ga provlače, brate, da uđe, on je kao vatrin navijač Crvene zvezde. I sede svi u loži zajedno, zgureni. Zgureni, brate, u SNS-a. A mi prodavnicu bez maske. Ja ne znam kako obično, evo i ovo, brate, treba pitate šta, jel vi pitate opoziciju, čekajte, bre. Sve kampanje su vam bile usmerene protiv aktualnog režima. Vi ste narodu pričali o kriminalnim aferama, o svim stvarima. U predizbornoj kampanji šta ste pričali? Za dan izbora šta je bilo? I gde ste sad? Što kaže ona pesma, i šta ćemo sad? A? Ovi pevaju tamo iznade. Opozicija mora biti zdrava, a? Biti zdrava. Od Topole pa do Ravne Gore, ali nema Delića je. Pa možda, vrate... Možda mu neprijatno. Neprijatno je ceo život bio komunistički general. A možda u drugoj sobi taj deo Nade peva, druže, Tito, mi ti se kunemo. Moguće. Ja ne znam, mene je sramota, iskreno vam kažem, zato što ste i pojedinim tim listama, mislim, ne bih želeo da idem u tu varijantu da su svi namešteni izborni rezultati. Da nije fora samo da je Vučić krao, nego da su svi, naš ono, projektovani, naštelovani rezultati. Jer ja verujem da od tih silnih kontrolora bilo je časnih i poštenih ljudi. Ali očigledno da je ova opozicija zaboravila, pustila niz vodu te ljude. I ti ljudi su zapamćeni u svojim lokalnim sredinama. Ti, vjerovatno, ljudi će imati Golgotu, zato što su tamo branili, brate, otadžbinu. I, opet, stih pesme i šta ćemo sad? Ja ne znam, ja sam rekao i ono veće i sad ću da ponovim, meni nije to uopšte problem. Ja ću da vas ozbiljno pljunem ako se ovo u narednom kratkom periodu jako zaboravi. Kao što ste zaboravili za referendum. Kao što ste zaboravili za referendum. Pa bit će izbori, pa evo vam izbori. Evo izbori. Jer mnoge mi kad smo gasirali s pričom i pravili ovu antikampanju Vučiću, oni su rekli, ba dobro, druži, idu izbori, tu će da ga pocepamo, vidiš ovo, ono, sad ćemo ludnica. Bejaše izbori. Bejaše krađa. To nam ovi što su učestvovali svedočili, govorili, garantovali. Sjetite, građen sam. Predizborna kampanja, Dragan Đilas kaže, životom ćemo braniti, bre, izborne rezultate. A danas izjavljuje, brate, da će da razgovara s Vučićem,
zarad ovaj, građana Beograda, tako je to na... Da se nađemo na pola puta, ne da ukrade. Pesma. Možda i na pola poljupca, ne? Dobro, evo ovako. Da vas ne dužimo više i da vas ne smaramo. Ovaj, dužni smo da vam prenesemo na kraju live-a sliku, samo ispred Rika da nema nikoga, ali evo i sad možete, eno, tamo je deo. Nema nikog. Znači, samo ima par parkiranih službenih vozila, verovatno MUP, BIA i to ostalo, ono što se kaže. Ovaj... Nas više stvarno ne pogađa, brate, što se određeni ljudi nama rugaju i što nam se smeju i što smo, znaš, oni smatraju da smo mi Indijanci ovdje. Kako god, nama obraz čist. I ja verujem da mnogima idemo na živce, da ne budem onako bezobrazan ko što umem da budem bezobrazan, pa da upotrebim muški polni organ, ovaj, zato što imamo obraz. Jer mi vas slagali ništa nismo. To što mi nemamo moć da nas vi poslušate u datom trenutku, pa da utičemo na vašu svest, to će vremenom ili definitivno da se preokrene, ili neće. To već nije do nas. Ali da mi nećemo da se predamo, nećemo. I da ćemo u narednim danima da vam lepo kažemo šta smo smislili, i to ćemo da vam kažemo šta smo smislili, jer očigledno da jebena vremena nam dolaze i mi ćemo moći samo da se borimo za bolju Srbiju na taj način. Evo sad ću, evo. Evo čisto da vidite. Ali da, mislim da neće moći. Ovaj. Opet se policija ispalila. Eno izlaze iz ove gradske, ove, gde je Vesić. Eno u daljini došla je Marica i oni se tovare sa ovom, ratno, sa ovom opremom za razbijanje, znači oklop i ova varijanta. Jer vi vidite, brate, koliko ste vi podbacili kao narod, da je prvi put se ovaj ozbiljno i policija izmoširala, brate. Da su oni imali pogrešne bezbednosne procene. Videli ste prvo veče, veče izbora, brate. Dok se nisu, jesmo vam krenuli, brate, svuda da vam pokažemo ovaj sliku, koliko je bilo koncentrisane policije. Koliko je bilo mobilisane policije u Beogradu, da su svi morali da budu već od 4 sata na poslu. Znači, i policija je imala bezbednosne procene da će ovaj srpski narod da izađe na ulici i da se bori protiv izborne krađe. I zajebali ste policiju. I policiju ste zajebali. Zamislite koju instituciju, pazi, to su bile ozbiljne observacije i procene. Na svim bezbednostnim nivoima. Počeo od policije, BIA, vojno obaveštajne službe i svih ostalih stvari. I gde je narod? Ja stvarno ne znam. Ovaj. Naš cilj je stvarno da se mi zgrupišemo, otvorit ćemo tu priču, otvorit ćemo zvanično članstvo i to odmah da vam kažem. Kod nas je sve da bude neverovatno i neustaljeno. I odmah to da vam kažem. Prvo ću da krenem od sebe. Znači, ja ću prvi biti koji će dobiti člansku kartu kao ono što se kaže počasni član. Jer mi moramo da se ozbiljno štitimo u ovoj priči. Jer plašim se da u budućnosti ostaćemo ne sasvim usamljeni, jer ima i ljudi koji ozbiljnije ono što se kaže, ovaj, pokušavaju da urade nešto za ovu državu i društvo. Znači, ozbiljno ćemo morati da se štiti. Vezano sa UNS-om, sa infiltriranjem ljudi, sa ubacivanjem ljudi, sa izborom, jer mi nemamo nijednu izabranu funkciju. Jer meni ne treba sutra predstav da meni neko ubaci 100, 200, 500 ljudi, koji će da budu trojanski konji i sutra prekstra preglasavati neke stvari. Jer oni u budućnosti sve više i više će se baviti sa nama. Jer sve manje i manje će... imati s kim jednosti. Manje će imati posla, jer ovi sad kad se uposle, ovi u opozicionom taboru, vi imate jako mali broj ljudi
ovaj s druge strane koji nije teo da ostao dosljedan, nije teo da učestvuje na ove ovaj na ovu farsu od izbora. I mi ćemo smisliti sistem kako ćemo da se štitimo, da neće moći postojati teoretska mogućnost da mi nemamo na neki način u ime naroda apsolutnu kontrolu vezano za pokret. Jel vi mislite da mi nemamo sposobnosti da napravimo kampanju u narednih par mjeseci, lagano ono, do jeseni, što se budete više razočaravali u sve ove izdajnike, da pokrenemo priču, da skupimo 10.000 potpisa, pa da se iz pokreta registrujemo kao stranka. Ali nama to nije cilj, zato što ne želimo da budemo na budžetu. Upadnemo u igru UDBA. Na budžetu. Nama je cilj da postanemo van institucionalna organizacija koja ima ozbiljnu, da kažemo, moć. Da kontroliše vlast i opoziciju. Da im budemo rak rana, brate. To je ono što ja kažem, kad bi bile mogućnosti, a to verovatno nikad neće svanuti, da postoji četvrta grana vlasti, zvanično, a to je narodna kontrola. E to je ono što mi planiramo. I da od tih počasnih članova se preberu ljudi po vašem izboru, pa da se onda biraju funkcije. Ali da se kao narod štiti, a ne da nam upadnu Trojanci, pa da nam celu ovu priču odvedu u nekom smeru gde bi odgovaralo samo ovom sistemu. Ali to ćemo sve da smislimo šta i kako. I poslaćemo vam zvanično javni poziv. Da li hoćete, da li nećete. I opet neće to da bude ništa do nas. Zato što nas mnogo vas tera na taj iskorak. Mi smatramo da mi nemamo još uvek, što se kaže, ovaj. Ali evo sad nam je u planu da osnujemo čak i zvaničnu novinarsku agenciju. A znate zašto? Ne da bi mi, ne znam ni ja šta, ne da bi mi dobijali novac, reklame ili bilo šta, nego da namerno apliciramo za zvanične akreditacije, pa da imate mogućnost u budućnosti, mi ne znamo da ćemo dobiti dozvolu, ali ćemo sve da probamo da vi vidite. Pa zamislite u budućnosti da mi na zvaničnim konferencijama, u skupštini, u predsjedništvu, u vladi, u ime naroda pitamo ove smradove iz opozicije, iz vlasti, i u ime naroda im postavljamo strateška pitanja, ne ova novinarska pitanja, ovo, razumete, ovo što, nego i to nam je. Znači, jel mi u okviru pokreta imamo i po statutu i taj deo odnos ovaj, sa medijima i sa štampom. Znači, ne u smislu novinarske agencije da mi imamo list novine, niko neće se bakće s tim, nego da imamo uredne akreditacije, da imamo mogućnost da prisustvujemo svim javnim događajima od interesa naroda, da prethodno postoje kampanje na društvenim mrežama šta želi narod da pita opoziciju i vlast, da ih pita za zdravlje. Ne me razumete? I da svako otprilike pitanje bude u ime naroda Srbije, postavlja vam se pitanje za to, to i to. U ime naroda Srbije postavlja vam se pitanje za to i to i to. Sem konferencija i sa zvaničnim dopisima da kidamo ovaj, institucije, da ih teramo da rade u okviru zakona. Dok ne postanemo, što se kaže, ovaj, prepoznatljivi u cijeloj toj priči. To je ono što nama treba moć od vas. Znači, ne treba nama moć od vas da nas delegirate u skupštinu u kojoj niko neće moći da sprovede i da ima najbolje moguće ovaj namer. Jer je sistem takav kad kolonizatori kroje kapu. Ovo su sve marionete i to je to. Nego na drugi način, ono što se kaže, na osnovu naroda. Da li ćete vi to sebi smeti da dopustite? I to nemojte da mislite da postoji mogućnost da nećemo taj deo priče možda mi da radimo. Možda će ljudi koji, kako da kažem, jer mi smo sad već onako, mi umemo i da budemo i kulturni i bezobrazni i da budemo smradovi i sve, ali umemo i mi lepo da se ponašamo. Ali bi želeli ovaj, kako da kažem, baš da im budemo ovaj kamenčina u cipeli svima. Pa odemo pitamo Vučića, na primjer, šta je sa Cvijanom? Kako on ima veze s tim? Da postavljamo pitanje. Pa se malo prodrma onako. Postavljamo pitanje. Da li će oni nama to omogućiti? Onda ćete definitivno da vidite institucionalnu zabranu slobode informisanja, govora, medije i sve ostalo. Ne razumete? Znači, i taj deo posla zvanično.
da napravimo i poseban kanal gde ćemo vas, no, sve live-ove radimo, znači nema ono sad mi da pravimo ovaj, znači sve narod da vidi šta je kako. Razumijete, idemo malo, brate, šta ako već možemo da uđemo u skupštinu ko novin, idemo malo uživo da snimimo taj njihov restoran, evo kako glođu tu pljeskicu za 15 dinar, da vidi narod. Da li su oni tamo nasmejani, nisu nasmejani, da li... Da li zajedno jednu možda? Da li oni samo kad se upale kamere su u nekom gardu i prozivaju se, a posle toga idu u kafanu, ovaj, i ostalo šta ide sve uz kafanu. Mi želimo stvarno da bez cenzure omogućimo ovaj sliku ovaj narodu, ovaj, da vidi šta je kako. Da li ćemo mi uspeti na tome? Evo zvanično, kad se bude formirala gradska vlast ova, lažno opozicijalno ili lažno režimsko, namerno ćemo u ime naroda, pošto mi nemamo sredstva, da apliciramo u ime pokreta i u ime svih vas, i to će sve transparentno, da nam omogući, brate, prostor negde u gradu, po tim povoljnim cenama, na dugogodišnje korišćenje. Jer mi želimo da imamo i prostorije, ovo što se kaže. Ako nam ne daju, ugovorom, znači da ne ono da bude povlašena priča pa da kažu neko, evo neko nekom učinio ili bilo šta, nego na osnovu zvaničnog ugovora. Poslovni prostor je gradska firma. Gradska firma. Mi nemamo para da plaćamo privatnicima 500-600 hiljadu evra. Po povoljnim cenama mi želimo da napravimo da Ujedinjeni narod Srbije ima svoje prostorije, gde će biti i taj mali studio, gde će biti i mogućnost da ljudi gostuju, gde ćemo omogućiti svima koji imaju problem da dođu, da snime, da javno kažu, gde ćemo zvati stručne, akreditovane ljude, naravno koji nisu del i sistema, a sistem po nama i opoziciji režim, da nam kažu na svoj način, bez cenzure, uživo sve, znači ne da snimamo emisije, pa da kratimo, da vidimo da li sme bija, da odobri emisiju ili ne, sve uživo. I to gosti da znaju, znači da su uvek u uživo emisiji na javnom stubu, znači da li će ih narod hvaliti, hvaliti njihovo ovaj izlaganje ili pljuvati po njih. Da budemo jedinstveni, tako da pravimo korak po korak, jer mi ne verujemo da će ova mogućnost, da će ovi da isteraju ceo mandat, jako je veliko pitanje šta će biti već s leta jeseni, kad udari sa svih strana i stiskanje kolonizatora i možda ove svetske krize i da li se zvanično završila korona agenda i da li će ovaj narod ovaj i dalje trpeti zuloma, tako da mi ćemo vam tražiti da nam verujete. I to sve ono transparentno, znači nema šta, mi smo narodu dostupni svakog dana. Mi nismo, kako da kažem, nedodirljivi ili da šeta obezbeđenje oko nas. Znači da probamo, da vidimo, da li vi stvarno hoćete da se borimo na maksimalno mogući način. Ja sam vam rekao šta je maksimalan cilj cijele ove priče. Ako bi mi u nekom narednom periodu postali, da kažemo, te vrste organizacija koja ima strahopoštovanje od ove bagre i da svaku temu odradimo na visoko profesionalni način, znači za bilo koji ozbiljan problem u državi i društvu, da tražimo stručna mišljenja, da se napravi što se kaže elaborat strukture, rešenja, da se iskoristi institucionalna borba sa zakonskim rokom od 15 dana protiv, zovemo, narodna ulica. I to da bude naša metodika rada. Jer vi znate da tako može jednom, dva, tri puta, četvrti put neće ni da nam dozvoli. I to je to. Sad, da li vi imate tu taj želudac, moć i volju i želju? Jer dosta vas online će da doprinosi celoj ovoj priči. Iz fotelje, što bi. Iz fotelje. Jer, pazite, i ovo je sad što vas mi smaramo, pa nas vi gledate. I to je njih nervira. Jer ko su ovi Indijanci to da pričaju? Ali, ljudi, morate polako da shvatite i da se sami pitate. Ne moramo mi sve da vam nacrtamo i plastično objasnimo. Kako vreme prolazi, sve manje i manje ljudi će zastupati narodne interese, a sve više i više ćete se razočarati. Tek će, čekaj sad još, pa još ni ova izborna kombinatorika nije završena. Pa možda ćete i vi kao nečiji pristalica kome ste dali glas da
jebete sve po spisku, ako bude glasali ste opoziciono nastrojeno, a on na kraju završio na republičkom ili na gradskom nivou u talu sa Vučićem. Vučićevom zagrljaju. Samo polako. Imate i ljudi koji su već bacili kašiku i odustali, a vi im verovali. Pričam za Stojkoviću i za Žin za Srbiju. Samo neko ostane dosledno. Nikakav problem nije, ali ako, to sam i sinoš preksinoš rekao, ali ako Srbiji potencijalno preti opasnost od potpisivanja sporazuma sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, ti ljudi ako su formirali svoju priču i dobili poverenje na odbrani od vakcinacije, od ovog, od onog, od korone, od cele te priče, malo je čudno da se u potencijalno burnim... Najburnijim vremenima. Koja će da predstoje, potencijalno, da se oni povlaču sa političke scene. Da se ono pasivirizuju, ono kao... I to je to. Jel onaj Radulović se oglasio, nema ga nigde. Živ li je Radule? On vjerovatno ne smeni da sad tvrdi da je opet pokrađen i da dokazuje izborne krađe, jer između referenduma i ovih izbora validirali su mu stranku, brate, za potpis iz 2017. gde su mu tad odbili i rekli da nisu ispravni. E, imam sad jednu ideju. Ako se ponovi u Beogradu gradski, ali slučajno i predsednički, parlamentarni, pazi sad ovo, 100.000 ljudi će imati pravo glasa i više. Ajde sad svi, pošto apeluje opozicija da se glasa za Duška Vujoševića, ono listu za Beograd, i on će verovatno ući da bi bilo 57-53 na konto grada. Hajde vi glasajte za tog Raduleta ostali, da vidimo kako će Vučić da pravi koaliciju onda. Ma nema te priče ništa, ja ne znam ni da li on podlaže, razumeš, to je cijela priča. Ne, mogo bi kad bi dobio 40.000 glasa. Ma ko će bre da glasa, pa to je sad ista ta, i to ponavljanje je čisto zato što ne može, oni više, toliko je bilo masovno nepravilnosti koji je svestan običan narod. Jer pasi, da su to bili usko stranački kontrolori iz tih stranačkih priča, iz njihove infrastrukture, oni bi već ispeglali to. Nego oni su svesni da su na oglasima tražili kontrolore i tu je, na primer, neki lupam Srđa, neki Aca, dajem banalni primer za... I on, bre, zna šta je ka... I on će sutra da izađe javno i kaže, alo, bre, ovi na sve namagače. I oni su svesni da mora nešto da bude. A u toj priči oni će da naprave tu kalkulaciju matematike. Ovo, gledajte, ljudi, da gasimo ovo. Ovo za Beograd i cijela ova priča. Setite se, pre par meseci Đilas je rekao na izbore ne ide. Jer su nelegitimni, neregularni, nema slobode, nema ničega. Posle 15 dana je promenio varijantu, neko je nešto njemu očigledno obećao. I oni su već tad znali oko grada Beograda. Sad je samo to kako će da upakuje u formu da se slegne kod naroda. Ja me razumete? E sad više narod potencijalno neće da izađe za izbornu krađu. Koja krađa? Kad su bili izbori? Mi smo već to zaboravili. Nego može narod izađe kad bude shvatio da ih je i opozicija prevestala. A to opet režimu nije interes. Jer vi znate kad smo mi najviše uradili za Srbiju. 7.7. kad su krenule serije protesta protiv Vučića, vanrednog stanja, kad je opozicija bila jurena na ulici i dobijala batine od naroda, kad im nismo dali da prismrde. Kad su isti ti ambasadori zvali tog istog Đilasa i pitali šta je ovo, ko je ovo priča. Pa ga zovu američki, pitaju su Rusija, a Rusi i Rusija su američki. Oni se zbunili, ne znaju, bre, oni cimaju, koji naši su, bre, pozvali narod, ono narod izašao bez kontrole, bato moj. Pa su onda poslali svoje ove da dezavujišu priču, da usmeravaju da bude opravdana upotreba sile. Nemojte policiju da nas bije i to. Opravdana upotreba sile i sredstava. Pa kad smo došli do te varijante da narođeni narod izašao SAJ, specijalna antiteroristička jedinica. O čemu mi pričamo? Znači i kolonizator, Amerikanci su uplašili, odoše nam Srbija, eno vraća se, bre, država narodu, bre, narod izašao, bre, pa mi smo pukli, bre. Saj izašao da bije svoj rođeni narod, pa nismo mi teroristi. A to je mogla samo da izda komandu, brate, Zagorka, Spasoje Vulović, a da su inicijatori, brate, Amerikanci. I ništa drugo. Ko zna šta pričam, zna. Ovi koji ne zna, oni misle da ja lupam gluposti. Ali vrlo dobro znaju Saj, koja ovlašćenja ima, koje su njihove nadležnosti i oni su posebna jedinica u jedinici koja samo direktno je odgovorna, brate, Amerikancima. I to je to.
niko tog Spasoje Vulovića ne može da smeni više, ne znam koliko godina. Probali su mnogo puta. Probali, pa i Dijana Hrkalović je probala da ga smeni, pa je morala da bude izbačena iz MUP. Mislim, imate ljudi koji su pričali stručno na tu temu, više njih, jedan od njih, ja mislim i Srđan Nogo pričao o tome. Tako da ima milijarde stvari, samo, brate, narod šta hoće, brate, da proguta priču. Da proguta priču. Vi morate da shvatite, meni je puno srce bilo što je sad Ćuta onako prošao ovde, došao prvo sa 50 ljudi, i to aktivisti, ovi njegovi hipici, ovo bre, hipi komuna bre, to pola bre narkoman. I što su ih izviždali. I što smo ih mi, vidite kako se ponašaju kad su nas videli, brate. Oni radije da vide Vučića nego meni Aca. Nije im dobro kad nas vide. I, ali vidite, nas nisu smeli da drka policija, ali onog klinca, brate, uhapsili tamo što je... Lisnice mu stavili. Napušio Ćutu, njihovog Ćutu. Ćuta je dobar, brate, da ono, vodi, brate, ono, ovčice po... Jer mi imamo režimske ovčice, ali imamo i ove opozicione ovčice. I lepo se on šeta sa policijom po Beogradu. Pa dobro. Usmerava proteste, gde, kako, pa sve, za obilaznim putem. Što mi kažemo, to su vam ti udbaški protesti, ono, sve ja. Pod kontrolom. Pa kaže i opravno. A da, evo, sad... Aca, gledajte, moram da vam pokažem. Aca je dobio ovaj profesionalni, vidite, to je ovaj profesionalni monopod za telefon. Vidite, to je taj model profesionalni. Ovde se ovaj šrafi, izvlači se ovo vezano, jer ne može, brate, on stalno dečko, brate, ono, u rukama drži telefon i onda se žale ovi, brate, zašto je slika ovako, nije ovako. Znači, Aca se opremio. Da, ja imam da ispravimo sliku. Ja imam ovaj stativ da pozdravim Saleta, pošto ovo sve što otprilike oko opreme, to je naš Sale iz Nemačke. Odvaja on i njegova porodica i ja sam bio ljubomoran na Acu, jer ne može Aca nešto dima, ja da nemam, brate. I onda sam i ja, brate. Ovaj, evo ga, i moj ovaj, samo što je moj ova jeftinija varijanta, ova kineska, ali se nešto izvlači, isto se tako izvlači, je vidite, to je to, tu se stavi telefon, vidite, to je ta dužina, to kaže onaj selfie štab, mi to kažemo stručno mono, vidite. Najmodernija verzija. I ima ovu, kao ovu gumenu, ovu držku, tako da je prihvatljiva, i ovde gore ovaj se stavi telefon, vodoravno, i to je to. Evo, vidite, on lepo se sklapa, može lepo da se drži, znači može i ovako da se koristi, znači. Tako da, što da ima Aca ovaj profesionalni, mogu ja ovaj u skladu sa budžetom, brate. Tako da, eto, hteli smo malo da vam kažem. Jer čudna vremena dolaze, ono što se kaže. Evo da vam ispratimo još kadar ispred Rika, da vidite da nema nikog živog, mislim nije ni bilo ovaj na početak. Tako da, tu su neke čike, oni sad verovatno ovaj, možda još uvijek i stižu ovaj rezultati i to nešto. Džakovi se prepakivaju, pa moguće ovaj, ali da vidite da nema niko. Voljda i ova pametna pulja, oni dalje bre mučenici stoje tamo. Ima ove čike što tamo kontrolišu ovaj kosmo šta smo, ovaj tamo verovatno policija u civilu. I ima ovaj, uniforma je tamo, zmijarnik je ovde. Tako da, eto, to je to. Eto, možemo i da se šalimo s vama, pošto ste nam raznim pogrdnim imenima ste nazvali. Ja sam rešio da sam sebi i Aci dam, oni ne zna, sad će se smije on. Mi ćemo sami sebi večeras da damo ovaj jedno pogrdno ime, ovaj u množini. Ko ne zna o čemu se radi, neka pročita na Google. Pošto mi stalno govorimo zmijarnik, zmijarnik, kobre, dabre, ovo, mi ćemo da budemo mungosi. Mungosi. Tako da nećemo da se ljutimo ako nas u budućnosti zovete, kaže jednoga, ona dva mungosa. E sad vi pročitajte šta su mungosi i koja je njihova specijalnost i zašto su oni otrov. Tako da eto. Malo smeha na kraju, ali, brate, nije mi više ni do smeha, iskreno da vam kažem, brate. Jebena vremena dolaze. Pazi, ja imam prag tolerancije zato što ja sam svaki dan u jebenom vremenu. Ali vi ćete da dođete i osjetit ćete ovo, pa sad jebi ga, kako će se snađete, ne znam. Ja sam tu da vam pomognem, da vas motivišem, da ne dođete baš ko ja u situaciju, ali dobro. Ili da imate ove korake kako se to radi ako slučajno vas u kanale. Evo pišu ljudi hvataju zmije, pa ovo je zmijarnik, jel tako? Pa da. I ovde štite neke kobre, dabre, ovo ono, mi će budemo mungos.
E da, ajde Aco me podsjeti sutra, stvarno da pročitamo, došli smo do nekih podataka, vezano, zvanični mediji su objavili, vezano za ove kobre. Kolika je njihova plata, koje su njihove benefiti, kako privatno primaju koverte, to su neverovatne stvari. Znači, to je bukvalno postala privatna Vučićeva vojska za odbranu njegovog interesa i vi ćete se zaprepastiti nekim stvarima. Mi ćemo se pozvati na izvor medija, samim tim da vi znate. U stvari, jesam ti ja poslao to? Jesi. Ajde, evo, ako ćete, pošto Mungos, evo, sad su dobili inspiraciju, evo, sad ćemo da vam pročitamo. Iako ćemo to više puta ponavljati, ja mislim da sam ti poslao na Telegram. Evo da čujete. Zvanično. Zašto oni tako nas baš mrze kad mi dođemo da zajebavamo Acu Šiptara? Sad ćemo. Op! Gledaj ovo sad. Evo, gledaj. Server error. Gledaj mediji pizde, brat. Gledaj mediji pizde. I sad, vrati još jednom da probamo. Evo. Gledajte, evo ovako ćemo da vam pokažemo. Znači, da ne mislite da vas lažemo, vidite. Koliko novca građani Srbije košta Vučićevo obezbeđenje, društvo, ekonomija, Đilasov direktno. I sad kad uđemo, Gledaj sad, gledaj pizde. Prvo i preko drugog. A? Preko onog drugog. Pa nema, pa šta? Da je Google i da je... Pa šta? Oj. Private browser. Nema, ja. Ha ha! Nema vez. Verovatno, vrate, ej. Pa neće oni više da budu u zavadi, pa su obrisali taj tekst. U tekstu su pisali neverovatne stvari, znači koje se tu kovertice dobijaju i da oni, plate, brate... 1300 evra. To je regularna plata, da dobijaju pare po par hiljada eura mesečno, da imaju varijantu, da je tu samo komandant čisto pro forme, a da je Darko Đošić, njegov šef obezbeđenja, glavni tu koji koordiniše, da njih ima tamo nešto oko, ne znam koliko, to je 200-300 pripadnika, šta već kako, i da je to armija, brate, koja ozbiljno služi, znači, ovo je priča njegovog brata, brata Siniše Malog. I na primjer u tom tekstu isto pisalo da je Vučićevo Audi vozilo, ovo što se voza, milion i neka hiljada eura. E sad dobro, sad gledaj, tu sad već što se tiče te zaštiti, to s te strane zablindirana i taj stepen zaštiti, to kako da kažem, to i može se zameri i ne može se zameri, jer to je, da kažemo, u skladu sa državom ili ne znam ja šta, razumete, znači to verovatno i druge države. Ali da postoje organizacione jedinice koje se stimulišu na drugačiji način van plata i da primaju koverte sa više hiljada evra, ja znači vam pričam ono što ja mislim da čak imam i oštampano kući, nemojte da me držite za reč, to ću da proverim, dok nisu obrisali. Zašto su oni obrisali taj tekst? Da li su preterali u toj priči, da li informacije nisu, zato što odmah tog dana izašao Stefanović kao nešto da demanta. E, znaš ti za to, na osnovu tog teksta. Zašto su sad ovi direktno to, Vučić, ako treba, on će, neko će izađe, kaže da on nije Aleksandar Vučić da demanta, ako mu to odgovara. Ili sad više nisu tako, da kažem, u ratu nastrojeni, pošto je sad, pregovor... Na pola puta. Pregovori su u toku, ne da ukradem... je hit pesma da se nađemo na pola puta, mi tebi dostavimo Srbiju i ovo ostalo i da ti ateriraš tamo, da nam rešiš kosmetsko pitanje, taj kamen oko vrata, da nam rešiš sve ove stvari, mi ćemo Beograd kombinacije, a posle kad ti to budeš zvanično izdajnik i kad potpišeš sve, onda ćemo mi sa istim ovim narodom da ih nekako motivišemo, te rušimo na ulici i tako to. Ajde da sprečamo, ajde malo i mi da se nešto oko običan narod pitamo, ako hoćete, iskreno kažem. Znači, ne moraš samo da... Mi smo apsolvirali sve kako oni funkcionišu, kako sistem upravlja, UDBA, sve to mi znamo, ma mi sve znamo, a ništa ne preduzimo. Ajde da probamo nešto u okviru naših mogućnosti, ali makar da kažemo, evo probali smo. Doći će 10 ljudi, 20 ljudi, 30 ljudi, 50 ljudi, 100 ljudi, doći će možda par hiljada, možda par desetina hiljada ljudi. Šta je vama problem? Mi vam samo tražimo da nam verujete. Šta je problem prve sekunde kad vam budemo to poverenje prokockali ili ne daj Bože bilo šta, isprozivajte, naćite nas bilo gde i šama. Dajte samo da imamo traga
da smo uspeli da vas motivišemo da se zajednički borimo. Ako god, da ne bude ono samo, brate, da idemo na klanje i to je to. I da molimo Vučića, a sada već i lažnu opoziciju, da što pre se to završi i da to bude kraj u celoj toj priči. Eto, da vas pozdrave Mungosi ispred predsjedništva i to je to. Ajde, sve najbolje prije. Hvala što ste bili, odvojili vreme.